jadan ja sa ovakvom devojkom. Mensur brutalno isprozivao Milicu, pa u sve umešao njene roditelje i zamerio im što su joj dozvolili ovo, neće joj biti dobro zbog ovih reči. Mensur Ajdarpašić primetio je da se Milica Veselinović nešto kasnije probudila, zbog čega nije bio oduševljen, pa joj je kroz šalu to zamerio, a onda se na to nadovezao i Marko Osmakčić, jadan ja, ako mi žena bude ovakva, ako bude ustajala u 14h, samo ću večeru imati, šalio se Mensur. Još samo da je odvikneš od pušenja, rekao mu je Marko. I ja sam Marka odvikla, pohvalila se Stanija. Ja ne razumem ni te roditelje koji tako mladoj deci dozvole da puše u tim godinama. Dao bih ja njima nešto drugo da puše, zdravije je, govorio je Mensur. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.